Danas se vozimo istočnom obalom Peloponeza sve uz more. Koliko god se trudili da rečima i slikom dočaramo magiju Monemvasije, na kraju će nešto sigurno ostati nedorečeno. Jeste, idemo dalje, ali ne znam gde. Nakon 15 dana putovanja i posete Kopaonika, Bokokotorskog zaliva, Dubrovnika, Bara, Valone, Ksamila, Argosa, Navplija, Toloa, bilo je vreme da nastavimo putovanje. Lepe fotografije, snimci i trenuci ostali su za nama, a u potrazi za novim uzbuđenjima uputili smo se iz Argosa prema Monemvasiji. Želili smo da vozimo planinsku rutu, pa smo sve vreme išli pored mora i uputili se ka malom mestu Plaka na istočnoj obali Peloponeza. Pelopones se, zahvaljujući zasadima naranđi i maslina, izdigao iz siromaštva koje u prošlom veku pretilo da sav grčki narod iseli u bogatije krajeve Grčke ili inostranstvo. Seljacima država garantuje otkup pomenutih proizvoda po odgovarajućoj ceni, bez obzira na tržišno stanje. Na taj način država štiti proizvođače i omogućava privredni rast celog Peloponeza. Lokalno stanovništvo kaže da su seljaci na Peloponezu, zahvaljujući tome, izvrsni domaćini sa odličnom mehanizacijom i dobro situirani. To je zanimljiva priča za posebnu emisiju. Danas se vozimo istočnom obalom Peloponeza sve uz more. Snažan utisak na nas ostavljaju sela u kojima u prvom planu vidimo crkve. Dakle, svako selo ima svoju crkvu i ne zna se koja je od koje je lepša. Ovde se nalazi jedna mala crkva na brdu, okolo je more. Ne znam da li se vidi, ali pokušat ćemo da snimimo izbliza koliko god može. Ispred grčkih crkvi viđaju se dve zastave. Jedna je, razume se, plavo-bela grčka, a druga je žuta sa crnim dvoglavim orlom u sredini, koji kandžama jedne noge drži mač, a drugom krunu. U pitanju je stara vizantijska zastava, koju Grci i dalje poštuju. Oni su za vreme Vizantije bili poštovani, uvaženi građani, a grčki je bio zvanični jezik carstva. Kupali smo se u Plaki, popili kafu, a onda nastavili dalje. Da je istočna obala Peloponeza atraktivna i zanimljiva za vožnju, možete videti na osnovu kadrova koje gledate. Dobar deo rute vozi se kraj mora i lepih plaža, pa je ovde najveći izazov izdržati visoke temperature, a ne zaustavljati se prečesto radi kupanja. Ako bi stajali kad god vidimo lepu plažu ili vidikovac, bilo bi potrebno celo leto da se pređe stotina kilometara Peloponeza. Kud god kročili, to je začarano, sve to tle, smatrao je engleski pesnik Lord Byron. Henry Miller zapisa: zadivljujuće stvari se dešavaju čoveku u Grčkoj. Zadivljujuće dobre stvari koje mu se ne mogu desiti ni na jednom drugom mestu na zemlji. Za Grčku kažu, gde god te ostave i u bilo kom pravcu da kreneš pešaka, za dva sata ugledat ćeš more. Ukoliko si motorom ili kolima, vidjet ćeš ga mnogo češće. Bajkeri, ukoliko niste vozili Peloponez, batalite sve ostale rute i hitno dođite ovde.
Nalazimo se trenutno na nekoj planini na Peloponezu i ovo je pravi trenutak da se zaustavim. Ovo je jubilej za mene i za motor koji vozim. Upravo je prešao 100.000 km. Ja sam ovim motorom prešao 70.000 i neka pređe još nekih 200.000 pa onda ide u penziju. Da bi motor mogao tako dosta da pređe, važno je menjati ulje i filtere za ulje na vreme. Ja to menjam na nekih 5.000 km. Koristim Yamahino ulje 2050 polusintetičko, kupujem ga u Barel Moto Shopu u Nišu i evo veliki pozdrav sa Peloponeza za Maneta iz Niša za Barel Moto Shop. Stigli smo do najužeg dela Peloponeza. Sa jedne strane nam se nalazi Egejsko more, a sa druge strane Jonsko more. Ne vide se u istom trenutku i jedno i drugo, ali samo par stotina metara smo prošli i nakon Egejskog videli smo i Jonsko more. Peloponez nas je zaista oduševio. Malo smo skrenuli sa prvobitno planirane rute i došli do grada Molaoi. Mislim da se tako kaže, nisam siguran, ne znam grčki, pa ukoliko grešim, ne zamerite. Prvi plan je bio da vozimo sve uz more do Monevasije, međutim u nekom trenutku je počeo da nestaje benzin, tačnije nestao bi za nekih 10-20 km, a nisam bio siguran da li na toj ruti postoje benzinske stanice, niti je navigacija pokazivala da postoji bilo koja. Pa sam zbog sigurnosti našeg putovanja zašao malo dublje u kopno. Noćenje u Monevasiji košta 100 i više eura, pa ćemo verovatno noćiti ili u ovom gradu ili u nekom selu bliže. Zaista je previše dati 100 eura samo za jednu noć. Sad je negde oko 6 sati i nemamo dalji plan šta ćemo i kako. Jedino znamo da Monevasiju nećemo danas obilaziti, nego ćemo sutra na Tenane kako bi sve lepo mogli da snimimo, da obiđemo i da vam damo one najbitnije i najinteresantnije informacije. Nismo uspeli da nađemo smešte u gradu Molaoi. To nije turistički grad, a i ono malo apartmana koje ima bili su zauzeti. Noćili smo u selu Elea, na obali Lakonskog zaliva, a sutradan smo se uputili ka Monevasiji. Cena noćenja u pomenutom selu u staroj vili, sa starim nameštajem i mirisom vlage, iznosila je 50 eura. To je bilo jedino što smo uspeli da nađemo u okrugu u kome smo se našli, a bili smo preumorni za kampovanje. Ispostavilo se da noćenja na Peloponezu nisu ni malo jeftina. Da je Monevasija magično mesto, naslutili smo i pre nego da kročimo na njeno tlo. Ogromna stena koja iskače iz mora, uočava se mnogo kilometara pre prilaska gradu i daje na znanje da su neke više sile ovde učestvovale tokom njenog pozicioniranja. Smeštena je na malom ostrcetu, koje je od kopna odvojeno zemljotresom, koji je ovo područje pogodio 375. godine nove ere. Do njega se stiže preko kratkog nasipa, kojim dok se vozite imate utisak da niste na istoj planeti na kojoj ste doskora bili. Grčku i njene atraktivne destinacije godišnje poseti oko 18 miliona turista. Uprkos masovnom turizmu, Monevasija je do skora bila neotkriveni dragulj Grčke, potpuno nepoznat na turističkoj mapi. Poslednjih godina situacija se menja i sve više turista dolazi na krajnji jug Peloponeza sa namerom da korača tesnim uličicama ovog mističnog grada. Zahvaljujući povoljnom položaju na moru,
Monevasija je vekovima bila važna luka i strateško uporište Lakonije. Zbog toga je nazvana Gilbatarom Istoka. Osnovana je u 6. veku i samim tim jedan je od najstarijih stalno naseljenih utvrđenih gradova u Evropi. Grad je mesto nekada moćne srednjovekovne tvrđave koja je bila jedan od najvažnijih trgovačkih centara na istočnom Mediteranu. Gradske zidine i mnoge vizantijske crkve svedoče o istoriji grada. Smatra se da u Antici nije bio naseljen, ali je u rimsko doba bio najvažniji grad na istočnoj obali poluostrva. Danas je grad više poznat kao turističko naselje sa dobro očuvanim starim jezgrom nego kao živ grad. Tvrđava Monevasije nalazi se na spisku kulturne baštine UNESCO. Za obilazak Monevasije potrebna je voda, potrebne su sunčane naočare, potrebne su udobne patike. Ovde je sve od kamena, ima dosta stepenika, penjemo se uzbrdo i potrebna je naravno i dobra kondicija. Deo grada je uređen, tu su dole restorani, kafići, hoteli, a jedan deo je potpuno u identičnom stanju kako je bio ranije, tačnije ovde su ruševine, ali koliko vidim ovde nema ništa. Ajmo gore. Ana, ne može tamo. Može neki zatvoren, jer je ovde sigurno zbog ovo kamena, sigurno što bruči. Jeste. Ovde iznad nas su stene i verovatno postoji opasnost od stalnog obrušavanja kamenja i taj deo Monevasije je zatvoren za posetioce. Bar je to naš zaključak. Evo imamo i crvenu traku. Iznad cele Monevasije se nalaze ove zaštitne mreže prilično snažne konstrukcije koje štite grad od stena koje se neprestano obrušavaju. Moram kačke se da pokuvao se. E, ovde već postaje prilično jezivo. Nalazim se iznad ovih zaštitnih mreža. I ovde ako se obruši neki kamen, to je to. Ali, pogled je fantastičan. Au, majko. Zaista mi nije jasno kako su oni nekada ovo sagradili. Pogledajte kako se... Koliko god se trudili da rečima i slikom dočaramo magiju Monevasije, na kraju će nešto sigurno ostati nedorečeno. Zato je ipak najbolje doživeti ovo predivno mesto. Ova mala vratanca koja se nalaze sa moje leve strane, to su u stvari kuće. Ljudi ovde žive, a na nekim mestima su i hoteli, pa možete da iznajmite. Prilično je skupo, naravno, ali možete da iznajmite i da spavate u ovako autentičnim objektima ovde u Monevasiji. Čuveni pesnik Janis Ricus nazvao je ovo čudesno ostrvo brodom od kamena i najboljim mestom za bekstvo stvarnog sveta. Ovde se nalaze zidine iz raznih epoha, mletačke, otomanske, vizantijske. Ukoliko volite da istražujete, da se zavlačite u neistražene delove, da lutate lavirintom tesnih uličica i tajnih prolaza, onda je Monevasija pravi izbor za vas. Kakve uličice, bravo. Pazim ti. Šta da pazim? U kamenjaru.
Evde. Kako je ovo interesantno. Prošli smo uskim hodnikom i u jednom trenutku je čovjek prošao pored nas i preteko nas. Slikali smo, snimali i došli do ovde. I gde god da krenemo, nema prolaza. Pitam se gde nestade onaj čovjek što je prošao pored nas. I onda, pazite sad ovo, aj za mnom. Da, da, this way. Pazi samo ovde. Ja. Može. Wow. Još jedan uzak hodnik ovde. U stvari nije hodnik, šta je prolaz. Ostajem bez reči. Vidi sad ovde. Ovde oni malo krupniji. Nazad. Sreće pa smo tu. Šta da kažem? Ajde, idemo dalje. Čovječe, pa njima je tad mnogo lepše bilo nego nama danas u potpunom komforu. Ime Monemvasija potiče od dve reči, Mone i Envasija, što u prevodu znači jedan ulaz, jer se dovde može doći samo preko spruda preko kojeg smo prošli. Danas je Monemvasija podeljena na dva dela. Stara Monemvasija, to je ova tvrđava u kojoj se nalazimo, i nova Monemvasija koja nudi razne turističke sadržaje. Inače, ova tvrđava u kojoj se nalazimo ima gornji deo, to je napuštena tvrđava gde niko ne živi, i donji deo koji je novi iz srednjeg veka, gde su ove uličice kojima smo malo čas šetali. Sišli smo u novu Monemvasiju koja se nalazi odmah pored stare tvrđave da ovde ručamo, zato što je ovde znatno jeftinije. Ukoliko želite da ručite gore, morat ćete prilično da platite, a nije daleko, ima možda 1000-1500 metara, pa je za nas ovo bolja opcija. Nađem ja drugare gde god da dođem. Jo, gde ste drugari? Drugari, mara, drugare. Mačke su omiljene i u Monemvasiji. Mogu se videti na svakom koraku, naravno kako spavaju ili kako vrebaju plen koji izgleda u ovom kamenjaru ne nedostaje.
Dobro se pripremite fizički, kondiciono za obilazak Monevasije. Mi koji smo, eto, nazovi neki sportisti, prilično smo se izmorili. Naravno, vi možete da dođete gore ovom glavnom uličicom, da šetate i da vam to bude dovoljno, ali ako hoćete sve da vidite, onda morate malo i da se penjete. Bajkovita Monevasija je često destinacija koju parovi biraju za medeni mesec. Tesne uličice bez automobila, ukrašene cvećem ili obrasle vegetacijom, odvode ih u srednji vek i pružaju mogućnost da se prepuste čarima ljubavi u okruženju koje odiše venecijanskim, vizantijskim ili otomanskim duhom. Monevasiju su u 15. veku Venecijanci preuzeli od Vizantije i nazvali je Malvazija. Koristili su je kao trgovačku luku, a između ostalog iz njene luke su tovarili vino, prikupljeno iz raznih krajeva Grčke, pre svega sa Peloponeza, Krita i Kiklada. Najverovatnije je da je vino Malvazija, koje je poznato širom sveta, ime dobilo upravo po ovoj luci. Malvazija je toliko bila poznata u Veneciji da su oni i trgovine vinima zvali Malvazija. Mislim da je pravi trenutak da obilazak Monevasije privedemo kraju. Preumorni smo, žedni smo, gladni smo i dosta nam je više ovog sunca i ovog kamena. Idemo dalje. Jes, idemo dalje. Ali ne znam gde. Evo, razmišljam šta da posetimo posle Monevasije. Imamo za cilj Spartu, Kalamatu, Trikala, Olimpija, onda gde su odigrane prve olimpijske igre. Ali mislim da nećemo uspjeti sve to da obiđemo. Treba nam dosta vremena. Dosta nam otežava toplota. Usporava nas, moramo da pravimo česte pauze, da se osvežavamo, da odmaramo kad je najveće sunce, doduše baš i ne odmaramo koliko bi trebalo, ali vidjet ćemo. Treba nam mala pauza sad, pa možda noćemo u Monevasiji, a možda i vozimo negde na sever. Doneli smo odluku da napustimo Monevasiju i da kampujemo. Bilo je potrebno pronaći pogodno mesto za kamp, pa smo izabrali Glifada plažu na obali Lakonskog zaliva, udaljenu oko 70 km od Monevasije i uputili se tamo. Najslađi obrok, kamperski. Evo me na mestu gde velike morske kornjače kareta kareta polažu svoja jaja. Najpoznatiji kralj antičke Grčke, Leonidas.